Ne znam da li ću ikada više igrati u Srbiji. Ove reči Đokovića su odjeknule. Poslao je još jednu posebnu poruku. Srpski teniser Novak Đoković govorio je kakav značaj za njega ima igranje za reprezentaciju Davis Cupu i tom prilikom poručio da možda više nikada neće igrati u svojoj zemlji. Tokom gostovanja na RTS-u, Novak je pričao o osvajanju zlatne medalje na olimpijskim igrama u Parizu i poručio da mu je to zaista najveći uspeh u karijeri. Pored toga, jedna od tema bio je i Davis Cup, a Srbija predstojećeg vikenda igra protiv Grčke u Beogradu. Taj duel najavio je upravo Đoković. Odlično je sve za sada, teče u najboljem redu. Ja sam nekoliko puta ove godine rekao, jer me svi pitaju na konferencijama, dobro, šta te to motiviše? Mene motivišu Grand Slamovi i igranje za reprezentaciju. Drago mi je što sam još uvek na raspolaganju selektoru Viktoru Trojickom, koga znam još iz detinjstva. Pored te zlatne medalje i prvog Wimbledona, izdvojio bih taj Davis Cup 2010. godine. Jer kada igrate za svoju zemlju, imate saigrače na klupi, selektora i podršku sa tribina. Format je takav da se sve izmenjalo i nema mnogo priliku da igram u kod kuće. Poslednji put kada sam igrao pred svojim navijačima je bilo baš u Pioniru pre 7 godina i ne znam da li ću ikada do kraja karijere igrati ovde. Zato pozivam sve da dođu i da nas podrže. Podsjetimo, žreb za mečeve Davis Cupa između Srbije i Grčke zakazan je za 13. septembar, a program u subotu počinje od 15 časova, a igraće se dva singla. U nedelju je od 13 časova na rasporedu dubl meč, a tokom koga slede dva singla. Srbiju će pored Novaka Đokovića predstavljati Miomir Kecmanović, Dušan Lajović i Hamad Međedović.